Ništa, Nikola, evo nas kod tebe u ateljeu. Zdravo. Zdravo, hvala na gostoprimstvu. Hvala vama. Kako si došao do ovog prostora? Mislim da, kao i dosta nas, imao sam atelju u Jugošpedu, kada sam imao atelju u Bigzu i to se nesrećno završilo, kao što svi znamo. Trebao mi je prostor za izložbu samostalno koju sam spremao. Ideja mi je bila da radim velike formate. U nedelji kada smo izašli iz Jugošpeda, su me kontaktirali odavde, kao i sam zainteresovan dođe da vidiš. A s obzirom da delim atelje sa koleginicom, samo ona retko dolazi silom prilika, onda smo odlučili kao ajde da vidimo kako je. Mislim, nismo bili oduševljeni posle Jugošpeda, jebi ga. Da, teško porediti bilo šta. Da, plafon od 4 metra, džinovski prozori, znamo sve. Beggars can't be choosers i šta je sad, da? Po godinu dana, jače od godinu dana. I okej, lepo je, mirno je da kolektiv je okej, svi su umetnici, mislim da su sad čak i svi prostori izdati. Jedino je lokacija, kao što si i videla, je nezgodno kao ajde dođi mi do ateljeja da vidiš šta radim i onda mi kažeš gde je u Višnjici, Stvarno? Pa kao Jugošped je u centru grada, znaš što je. Ali našao si preko Instagrama ili kako, mislim... Preko Instagrama, da. Prostor za umetnike, jel se tako zove? Prostor za umetnike profil, da. Većinom su vizualni umetnici i okej, naravno, nema, svako radi nešto svoje. Ovo ja sve gledam kao neko prolazno rešenje, gomila stvari mi fali. Volio bi da imam neke biljke, neku policu za knjige, veći sto, ali sve to je o tom potom. Znači vi ste podeljeni na pola-pola? Pa ja nekako, ovo je moj deo, ovo je njen. Ona radi velike formate i onda je trebalo za skladištenje. Jesi ti to slikao ulje direktno na zid? Pa probilo je. Ovo su mi prve njene slike u životu i ono nisam imao ideju šta radi uopšte. A smetala su mi, mislim i dalje mi smetaju ova kupovna ready to go platna. I onda sam u Dermu išao i kupovao tamo slikarsku i direkt na zid. I mislim zanimljivo izgleda. Da. Da se ovako treba da slikamo, svako treba nađe ono što njemu odgovara. Ne znam, ja volim da mi bude u ateljevu koliko toliko organizovano, a ovde su mi sad trenutno samo slike, jer crteže pripremne i sve koji su nastali, tokom rada sam odneo u stan, zato što ovde nemam baš uslove da ih držim, kao što vidiš. Ona fioka, velika za crteže. Jedva čekam da to imam. Svima fali. Jedva čekam da to posjedujem. Imam već neko vreme želju za tu seriju nekih dečaka u borbi, punog cveća. Ali to je samo bilo sad na nekom nivou crteža, ugljenom, šta god. Ti si studirao slikarstvo, je li tako? Grafiku. A, ti si završio grafiku. Grafiku. Tako da sam sad sam sa sobom i provaljujem dok ne prođe kroz svoju ruku džaba. A mislim, to je beskonačno, šta ti tu može da radiš. Zahteva dozu opuštenosti, ja mislim, a do opuštenosti se dolazi kroz samopouzdanje. Samopouzdanje dolaziš radom i onda nema prečica. Uvijek je mora da bude period mučenja. Nikada nisam mogao kao iz prve nešto da rešim. Da, to je to. Da. Kad crtam sam poprilično opušten i to se i vidi. Ne možeš da lažeš. Da li ti je ruka slobodna ili ne. Moram da skačem s teme na temu. Kao ovdje sad ove figure, ova simbolika. Zasitio sam se, kao ne želim više to da slikam. Ali onda se bacim u nešto totalno novo, za neki totalni novi set problema. Sad ćemo, čekaj, šolju ja imam, ajde vam. Da te dovelo do toga da uvek slikaš tog nekog istog lika koji se pojavljuje ovako kontemplativno? Zahvalan je oblik, zahvalna je njegova forma i zato što je tako depersonalizovano, omogućava mi da ne mislim o tome šta je sada tu se konkretno učitava, ostavlja i prostora drugima da sami, tokom zimskog raspusta u Jugošpedu sam se zatvorio u atelje. Bez mnogo razmišljanja sam samo crtao tušem i četkicom i onda se i tu je nastalo, ne znam koliko, 200-300 crteža. Ove figure, vaze cveća, lukovi, arhitektonika neka. Od tih, ne znam koliko, 200 crteža je nastalo 6 grafika.
I sada, neke od ovih slika su direktno skinute sa grafika i čak i ove slike su poprilično grafičke, vrlo su plošne. Ali sada kada ih gledam sam svestan ono šta želim da bude sledeći korak, tako da su u tom smislu ove slike dosta doprinele stvarno. A grafike, jel praktikuješ i dalje dosta ili? Pa nemam gde. Nemam gde. Idem u rezidenciju Cité u Parizu sad u februaru, martu i tamo planiram da totalno iskoristim one njihove grafičke atelje. Što planiram neku seriju sito štampi, a to mi je omiljena tehnika jer je ona brza i te grafike koje sam napravio, njih sam sve prodao. Evo, recimo, pola sam prodao poznanicima, prijateljima i tako nešto. Neko vidi na Instagramu, neko vidi na izložbi, javi mi se, kao sam ih prodao smešne pare, stvarno. To moram da promenim. Treba biti objektivan u smislu kao ko ima kuću i stan, gde može ovo da stoji. Ne bi mogao da naučim da slikam na manjem formatu, da mi je trebalo neki prostor za ruku da mogu koliko toliko da se razmašam, da planiram da se bacim i na manje formate. A ti si rođen u Beogradu? Da, pa to je velika, stvarno olakšavajuća okolnost. Tu se svedem svoje životne troškove, minimum da onda se prijavio za status samostalnog umetnika, da dobijem. Nigde nije znatno lakše nego ovde, ali mislim da je svuda neka vrsta borbe i poente ne odustati. Mislim kao, kompromisi su okej, ali kapitulacija nikad. To je zvanično pitanje da ti postavim. Evo, savjet. Da, savjet za mlade. Da veruju svojim očima, se trude da priđu tome bez straha i pretenzija, bez neke ideje da je to neki zaseban svet